To sve razgovaramo sa našim gostom ovog jutra, gospodin Bojan Bilbija sa nama. Bojan, dobro jutro, dobro nam došli. Ali vi ste mlađi, ja sam čovjek koji dugo pamti i ovo je neki veliki preokret u slavu novinarstva, da je novina Fox Newsa Pete Hegest postao šef Pentagona. Ima nade za novinare, nisu novinari kućne pomoćnice političara, ali ću vam, dragi gledalci, ispričati jednu epizodu iz vremena komunizma. Tad je CK hteo jednog svoga izvršnog sekretara da ubaci, da bude novinar, urednik NIN-a. I skupi se redakcija NIN-a i kaže da ne dolazi u obzir. To je sred komunizma, one olovne godine 70. godina, kad su bukvalno svaku kućnu pomoćnicu, svaku čistačicu mogli da postave na čelo politike, na čelo NIN-a. NIN ne da. Kaže ovako, svaki novinar NIN-a može da bude ministar, ali nijedan ministar nije dovoljno pametan da bi bio novinar NIN-a. I evo, posle pola veka, posle 60 godina, ta svest je prevladala u Americi. Bojane, to je dobar znak za nas, novinare, šansa jedna. Jeste, imali smo i u Britaniji Boris Johnson, on je bio novinar. Ne, bio dobar novinar, pisao odličnu biografiju Churchilla. Mnogi naši novinari znaju, bio je dopisnik i u Briselu, viđali su se s njim. Kažu da su novinari univerzalne neznalice ili sveznalice, tako da mogu svaki posao da rade. Samo pitanje koliko dobro rade svoj posao, to je... E, sad da se vratimo na situaciju, kakve će tektonske poremećaje izazvati Donald Trump, i videli smo, čitava Evropa bila je listom protiv Trumpa za Kamalu Harris, za nastavak Bidenove politike. Čak su održali jedan tajni sastanak svi lideri Evrope, šta da radimo ako slučajno pobedi Trump. Trump nije pobedio slučajno, nego namerno. I praktično stvara se jedna nova osovina u Evropi, gde će biti Fico, premijer Slovačke, Viktor Orban i predsjednik Aleksandar Vučić, kao nova osovina, su bili jedini ljudi koji su bili za Trumpa u Evropi. Je to šansa? To je ne samo šansa, to je već i jedna realnost koja se stvara. Ajde, to posle ćemo o tome. Ajde, prvo ovo samo oko samog Trumpa, šta je on uradio. Pa oni ubacuju u svoju administraciju sve ljude koji imaju neki integritet, koji su sami po sebi već neke ličnosti. To su kongresmeni, to su senatori, to imaju nešto iza sebe. I to je prava retkost da neko, ajde tako kažem, oko sebe okružuje se ljudima pametnijim od sebe, ajde pod navodnicima, tako da kažem, obično uzimaju one gluplje. A da ne govorimo o Elonu Musku koji najavljuje novu civilizaciju. Znači, oni najbolje ljude koji su mu bili dostupni i koji su ga stvarno podržavali snažno, on je uzeo, mislim da mu je to fantastična stvar za njega lično, za njegovu politiku, za njegov, znači, taj državnički posao koji će da radi, jer takvi ljudi mogu da pomeraju stvari napred. Videli smo u slučaju Bajdena, pa pođemo i od Kamale Harris i od bilo koga. To nisu ljudi koji... Ne mogu birokrati. Evo, i Trump je imao problema u prvom mandatu. Bio okružen i sa isluženim generalima, raznim birokratama, službenicima. I oni su ga svi izdali. Kao što su izdali toliko prethodnih generacija. Jeste, uzeo i Rexa Tillersona, koji je bio ozbiljan tajkun. Kraftaš u Exxonu. Da, ali eto, osim njega, svi ostali su bili. Jedin koji je tu odskočio, zaista, tu je bio Richard Grenell. Dakle, i takve ljude on uzima, a sad je mnogo takvih uzeo, mislim da će mu to biti jako dobro, jer on zaista mora, ako želi bilo što da radi, mora da promeni mnogo toga. Mora mnogo toga da promeni, to za kratko vreme. I sad onda zapravo dolazimo na ovo što si rekao, da na koga on može da se osloni u Evropi? Pa nema ni jednog saveznika. Svi su protiv njega govorili, svi su navijali za Kamalu. Evo, Trumpa su ismejavali u medijima, vodili su kampanje protiv njega. Zato što dok je Biden i dok su bili Kamala, nekako su oni mogli da vode neku svoju politiku u Evropi, da se ponašaju kao da su... Evo, pad nemačke vlade, najbolji nagoveštaj da to više neće biti ona Evropa koja je bila. To apsolutno neće moći da bude. I mislim da, aj pođemo od ovoga što se juče desilo u Budimpešti, mislim da je to zapravo... To je zajednički sastanak dve vlade.
Da, to je Savet za strategiju, dakle za strateške odluke. Dakle, Srbija i Mađarska već sada deluju na strateškom nivou, zajedno donose te strateške odluke i nije slučajno što su te važne odluke donete baš nakon pobjede Trumpa. Znači, čekalo se očigledno... A na udaru su bili i Fico, na koga je izvršen atentat. Orban. I Orbana su napadali. Šta rade predsjednik Vučić? Svi su trpeli napade te briselske birokratije. Ne, briselske birokratije trpe napade raznih fizički Nemačke. Ne, ali govorim, fizički su ugroženi predsjednik Vučić, koliko samo, pa mu okružuju, malo pa mu okruže predsjedništva. Nije to performans, to je ozbiljno ugrožavanje bezbednosti, jer mi ne znamo šta se iza toga krije, kakve su prave namere tih koji opkoljavaju predsjedništvo, koji prete, koji... A Bojene, vidimo kad cepaju Trumpove slike na Kosovu koje su postavili Srbi, pa onda u panici u Prištini... Stavljaju svoje. Ne, nego kreče Kamalu Haris, koja je preko cijela izra. Lažni, da li to bilo u Prištini ili možda negdje u Americi. To znam za taj snimak. Da li su to na Kosovu? Da, to se dešava i u Sarajevu. To napadi na Dodika. Pa svi sad kreče Kamalu Haris i slikaju Trumpa. I to je i govorio predsjednik Vučić o tome. A koliko znam, jedina proslava pobjede Trumpa bio Banja Luci kod Dodika. Tako je. I on ima jako dobru beležnicu i sve pamti ko je šta govorio, ko je šta radi i neće im pomoći to. Naravno, može malo da im pomogne i treba svi da se sada prestroje ka Trumpu, ali zna se ko je uvijek bio na toj pravoj strani istorije, a to su ove tri zemlje koje si pomenuo. I šta mi je zanimljivo juče u Budimpešti? Evo da kratko izanaliziramo samo šta se juče dogodilo, zašto je to toliki tektonski poremećaj. Pre svega, tektonska promjena na mapi Evrope. Pre svega imat ćemo u martu 26. brzu prugu Beograd-Budimpešta i to postaje glavni koridor kičma, dakle, saobraćajna u ovom delu Evrope i teretni i putnički saobraćaj, sve će da ide za 2,5 sata, malo više od 2,5 sata si ti u Mađarskoj, to je prosto jedna neverovatna stvar. Onda gradimo naftovod koji povezuje Mađarsku sa Srbijom i konačno pravimo tu diverzifikaciju i ne zavisimo više od isporuka iz Hrvatske. A iz Hrvatske ne može da se uvozi ruska nafta, zato što je Evropska unija uvela sankcije, da samo nafta iz tankera može da se tu uvozi, a to nije ruska, odnosno ne može ruska nafta tankerima da se dovozi, već samo ona koja dolazi cevovodom. Cevovodom ide samo kroz Mađarsku. Dakle, mi ne možemo rusku naftu koja je povoljnija za nas da uvozimo, Mađarska može. Spajamo to i Hrvatska ostaje neka njihova njihov naftovod. Kao što je put, autoput, Bratstvo jedinstvo bio nekad prozor u Evropu, železnica za Zagreb, to je sad slepo crevo. Slepo crevo će biti za naftu. Zaobilazi se i Zagreb i Ljubljana. E, sada, gradimo veliki prelaz Horgoš-Reske. To će biti ogroman. Ja mislim, najveći prelaz u Evropi će da bude. I plus zeleni koridori, kamioni će tu prolaziti mnogo brže nego bilo gde. Sad su kilometarski redovi. Na Batrovcima stoje po 2 dana. Ovde će samo da prolaze u dogovoru sa Mađarima. Dakle, ceo i drumski saobraćaj će biti preusmeren praktično i ići će Srbija, Mađarska. Čitava Evropa će samo tu da prolazi preko tog džinovskog graničnog prelaza. Dakle, opet Hrvatska tu ostaje po strani. Gradimo sa Azerbejdžancima gasnu elektrostanicu, dakle za proizvodnju struje, ogromnu od 1 gigavata. Evo, upoređenja radi, jedan blok nuklearne elektrane, one velike što Rusi grade, je 1,2 gigavata. Dakle, ova stanica će biti kao jedan nuklearni blok po snazi i plus ulazimo u te razgovore da i mi uzmemo 5 do 10% te nuklearne centrale koje im Rusi grade u Mađarskoj, Pakš. Dakle, da budemo mi deoničari i da taj deo struje ide nama. I plus se gradi još 4 do 5 manjih gasnih elektrana. I u Mađarskoj i u Srbiji. Ja govorim pre svega u Srbiji. Ova je pored Niša, odmah. Ovo će biti ogromna, to sa Azerbejdžancima, i ovo će biti i sa Mađarima i sa Azerbejdžancima, a sve to ide pored gasovoda, ovaj turski tok, naš gasovod. Dakle, da nemamo taj gasovod strateški, ne bi mogli ni to da gradimo. Dakle, ako sve bude u redu, kroz 5-6 godina, ćemo biti vele sila zajedno sa Mađarima u proizvodnji struje. I onda nam je potreban izvoz. Tu se formira novo preduzeće za trgovinu strujem zajedno sa Mađarima i pravi se ta jedna kičma. Dakle, Srbija, Mađarska, Slovenija. Dakle, opet zaobilazimo Hrvatsku, idemo direktno na Sloveniju. Slovenija ima izlaz na Italiju. Dakle, i da bi sad mogli te kapacitete struje da transportujemo, gradimo ogromne nove dalekovode, mnogo jače, moćnije, za Mađarsku.
I sad ne znam, ko znaš, nešto sam i zaboravio, verovatno, ali ovo je već dovoljno. Ovo su milijarde u pitanju. Ljudi ne mogu to ni da shvate. Postavljaju neka pitanja. I meni je mnogo žao što Hrvatska ostaje tu po strani, ali mislim da su oni sami... Oni su sami sebe izdvojili. Jer smo hteli prvo sa njima železnicu gradimo. Evo, oni su odbili da se rekonstruiše Zagreb, Beograd... Železnica. To je bilo 2015. Milanović je rekao, nismo zainteresirani za istočne izlaznice. Tako je rekao. Okej, nije zainteresiran, ima ko jeste zainteresiran. Sad su ga zaobišli svi puti. Nema te železnice i ako si išao ovaj njihov deo autoputa, recimo od Zagreba do Beograda, to malo oko Zagreba je sređeno. Ovo je dalje, kroz Slavoniju, ovaj deo. Da, to je prazno, okolo je... Ali Mariću, to je rupa do rupe. To je rupa do rupe. Evo Slavonija koja je plodna kao Vojvodina, narod će iseliti, niti ima Srba, niti ima Hrvata. Rupa do rupe na njihovom delu autoputa, recimo 150 km, rupa do rupe. I onda uđeš u Srbiju, čim pređeš granicu... I čak i nema saobraćaja. Ma nema, mislim ima, ali to je loš put, katastrofalo. Kao u Srbiji za vreme sankcija što je bio autoput. Tako je njihova, stanje njihova autoputa. A iako su članica Evropske unije i NATO. Tako je. A kad uđeš u Srbiju, kao pista. I sve do Beograda. Znači, nema rupicu da nađeš. E, to je sad neka nova realnost i tu se sad vraćamo. Znači, posle pobjede Trumpa, ovi planovi su sada izašli na površinu. Sada počinjemo te projekte da radimo. Ja sam siguran da ćemo imati podršku Amerike za takve poduhvate i da će Srbija na taj način znatno da ojača i da će biti pouzdan partner upravo Trumpove administracije i da ćemo moći zajedno da radimo. Pa ja ne vidim šta bolje od toga smo mogli da smislimo. I onda dolazimo na teren Kosova i Metohije, kad imamo celu ovu priču, kad imamo podršku od Trumpa, onda sam siguran da će i na Kosovu, pre svega nasilja, da neće biti, da će biti konačno kažnjavano Kurtijevo nasilje. Da li se bojimo provokacija pre nego što Trump uđe u Belu kuću, da će Kurti među vremenu iskoristiti... To bi bilo najgluplje što on može da uradi. To bi mu bilo najgluplje. Bolje bi mu bilo da... Ne verujem da on ima neku... Ne, on računa da će mu to progon Srba doneti pobedu na izborima u februaru. Jeste, ali ja nisam siguran da će to imati razumevanje. Ali to ništa ne znači, jer Amerika je njega već smenjivala. Pa šta on njima može ponudi? Ajde da budemo iskreni. On zna se šta on jedino ima od tih ekonomskih dobara. Šta on može da ponudi? Samo ono što oni rade. Bojane, se sjećaš da je on organizovao demonstracije da... gde su govorili da je on novi Enver Hodža, da je rekao istorijsko ne Americi. I čemu da se nada? Jeste, pa on je ekstremista, on je anarhista, marksista, leninista. Tako je. On se napaja tim idejama. Koje su poraženi u Albaniji? Ali ja mislim da ako nešto Trump mrzi, mrzi te ideje. Dakle, ako mu je nešto crvena marama... I inače jer on je prvenstveno antikomunist. To. Tako je. I oni su stvarno verovali u Prištini da će Kamala da pobedi. Bilo je puno signala da će to da se desi. Trump ima možda u našim očima nešto veće šanse, ali oni su bili apsolutno ubeđeni, jer činjenica... Da se nastavi ona podrška koju su imali ranije. Mi bismo imali velike probleme da se to nastavilo, još 4 godine. Ovo je bilo su paklane 4 godine. Skoro 1000 napada na Srbe, 15% proteranih, upucanih ne znam koliko ljudi, skoro 10. Po zatvorima na stotine ljudi. U zatvorima 60, 70, 80 ljudi. To više se i broja ne zna. Okupirao sever Kosmeta sa onim svojim policajcima. Dakle, katastrofa. Ne pravi zajednicu srpskih opština. Ništa. Znači, zabrana srpske robe. Sve, sve. E, ja mislim da će to sad sve morati polako da se vrati. Da li će to činiti on ili neko drugi, ja bih pre rekao neko drugi. Ajde da vidimo kako će to da bude. Ali ova promjena sa Trumpom je jako važna i dokaz toga da promjene dolaze je upravo ovaj sastanak juče u Budimpešti. Ne bi ovaj sastanak mogao tako lako da se organizuje da nije došlo do pobjede Trumpa. I čim je Trump pobedio, odmah smo obelodanili te velike planove gde ćemo milijarde i milijarde dugoročno zarađivati od toga, a eto, naši susedi će ostati, a sami su to tražili, će ostati u tom zapečku. Ja sad samo čekam da vidim te salve sada medijske protiv Vučića u Hrvatskoj, jedva čekam. Ne, već je krenuo. Pa ne, ali sad baš posle ovoga juče, jer to je za njih, znači ne mogu da rečima da opišem koliko je to bolno. U Zagrebačkoj štampi piše da Vučić namerno se udružio sa Orbanom da bi napakostio Hrvatskoj. To nije tačno. Jer Orban često pravi šale da se to ne zove Jadransko more nego Mađarsko, što je zaista bilo. Uvijek je bilo. 1000 godina je to Mađarsko more. Bilo je Mađarsko, bilo je i Srpsko.
Hrvatskoj, eto sad u neko poslednje vreme, može se kaže, ali istorijski, nije to upereno protiv Hrvatske. Samo je činjenica. To je, Hrvatska je sama sebe isključila... To se zove geopolitika. Iz ovih integracija koje su... Geopolitika i interesi Balkana. Prosto nisu... nisu a sami su opet... Zato jako su, je Srbija. Evo, oni nisu od veke njima otvorila tržište. Kupili su pola Vojvodine, trgovinske lance. Mogli su... A oni, a mi, a kada je neki naš biznismen hteo da kupi Kraš, sećaš se, bio je haos. Je ne, Šaranović koji tako, je iz Jafa Keksa... onda pokuša da se kupi jedna obična mlekara u srpskom kraju, negde kod Karlovca, pa Imlek nije mogao mlekaru da kupi običnu. Pa, da bi pomogao srpskom narodu koji tako živi je tu i bavi se stočarstvom. I to su nam sve lekcije, ali kažem, dakle, nisu nam u geopolitičkoj, nisu nam se dobro uklopili i izgleda da će ostati po strani, bar što se tiče naših planova. Moglo je sve da bude i drugačije. Zašto bismo mi sarađivali sa Mađarskom, a ne sa onima koji su nam bliži, sa kojima smo i živjeli godinama, zajedno, ali oni to neće. Izvolite, gospodo, imate svoje more. Jer vodi se kampanja koja, protiv Srba, čudi, koja je gora nego u 91. Mene je uvek čudila jedna stvar. Kako naši ljudi mogu da idu tamo na more, pored svih ovih divnih mora u okruženju, da idu baš tamo gde nisu dobrodošli. I kad ja to nekog pitam, pa čekaj, što ideš tamo, kaže, opa, meni je tamo lepo, meni niko tamo ne dira. Ja sa, u sebi se mislim, dobro, dobro, do jednom. Sve je super, ali nema tamo prave iskrene dobrodošlice. Da ne čitaš novine i da ne gledaš televiziju. Nema tamo prave iskrene dobrodošlice, nažalost, u pojedinim mestima možda negde ima, ali generalno klima sad, nije dobra. I sad kako će izgledati Evropa u novoj epohi Donalda Trumpa? Očigledno će se nešto menjati. Vidimo, Scholz ne dolazi na važne skupove, on se bavi opstankom na vlasti, nije došao ni u Azerbejdžan, bio je najavljen tu da će doći, jer je i Nemačka zainteresovana za energetske sporazume. Pa pukla je Nemačka vlada, ja sad vidim da se tu neka nova imena pominju. Ja mislim da je Scholz zaokrenuo kurs, da je on shvatio greške i da želi da ih popravi, da li će imati vremena. On je ipak bio ministar financija i vicekancelar kod Angele Merkel. On savršeno zna da je šansa Nemačke i nemačkog prirodnog čuda saradnja sa Rusima i jeftine energente. Ma oni su vreme to i hteo, ali njemu nisu dali ovi zeleni... Jer on je bio ucenjen i od zelenih i od liberala. Tako, a Annalena Baerbock je dobila resor diplomatije i on ne može voditi diplomatiju mimo nje. Prosto ne može, pokoliči sporazum. On čak i pokušava da vodi mimo nje. Pokušala, ali nema ingerencije. Ona imala podršku NATO-a, ona imala Amerike. Ona je sve to stopirala. Pa ja sećam kada je ona išla u Moskvu, dakle, pre ove intervencije ruske u Ukrajini, mesec dana, dva pre toga, ona je došla tamo kao da je gospodarica, da ona je gospodarica u Rusiji, kao da je ona imperatorka neka ruska i pričala je sa Lavrovom, taj razgovor s uopšte nije dobro završio i ona onako otišla. Pa, tako je bilo i u Pekingu, sećamo se, šta je sve izgovarala za Xi Jinpinga. Tako i onda su je dočekali na betonu, tamo dočekao onaj radnik obezbeđenja sa slušalicama i pokazuje gde treba da prođe u auto, da sedne i da ode. E, to su doživjeli. To Scholz neće. I mislim da je Scholz ima šansu. On će da pokuša i da spase vladu na glasanju o nepoverenju. Tako je, ali mislim da on ima šansu. Jer na izborima nemaš. Ako pokaže veći autoritet, ako pokaže tu želju da menja stvari, ako pokaže neku ozbiljniju viziju budućnosti, da možda ima šanse, mada mislim da je mnogo zakasnio. Ali treba još jednu stvar znati, da je Scholz, kada govorimo o odnosima sa Rusijom, on nikad nije bio najekstremniji prema Rusiji. On recimo, one rakete Taurus, ne znam koliko si to pratio, to su rakete koje imaju domet 400-500 km, on nikad nije hteo da ih isporuči. Ali govori se da... I nije ih isporučio. Da će sad, umeđu vremenu, pre nego što Trump stupi u dužnost, da će Biden nekako isposlovati da rakete Taurus se dopreme Ukrajinu i da gađaju Moskvu. I da se onda Trumpu vežu ruke sa to tragedijom, jeste, širenjem ali, rata. Ali vidiš, Scholz, eto, godinu i po danas stravičan pritisak na njega, jer on mora to potpiše. Jer Taurus rakete mogu da gađaju Moskvu. Mogu, imaju domet 500 km i apsolutno mogu ne da gađaju, nego rasture Moskvu. Dakle, sa 50-100 tih raketa napraviš pakao u Moskvi. I on to nije hteo da da. Scholz to nije hteo i do sada nije potpisao, da li će potpisati, ne znam. Onda je procureo, navodno procureo tajni snimak iz nemačkog generalštaba, pustili su ga dakle u medije, gde ti nemački generali raspravljaju o tom pitanju i dolaze do zaključka da ukrajinski stručnjaci vojni nisu sposobni
da upravljaju tim raketama Taurus, a da nemački stručnjaci ne žele da uđu direktno na teritoriju Ukrajine, da oni upravljaju, jer bi to bio rat sa Rusijom. I da iz tog razloga ne mogu da im daju, jer oni nisu sposobni. To je jedan vrlo ozbiljan potez Šolcove te administracije da pokažu zašto ne mogu da daju to. A ne mogu da daju, zašto bi to bio kraj za Nemačku. To bi bilo, to je objava rata direktno protiv Rusije, pa šta im to treba? Nova 45-a da im se desi ili... Dakle, to neće i to mu je pametno. I takvi potezi. Vidimo koliko jača alternativa za Nemačku. To su te snage koje žele dobre odnose sa Rusijom. Pa on želi da uđe u taj talas. Ne da bude on desničar, nego da bude u tom narodnom talasu. Nemci nisu baš toliko glupi kao što ih neki smatraju. Jako pocenjuju taj narod. Jako su pritisnuti, oni su okupirani, ti znaš i sam, koliko baza imaju, 60 baza imaju stranih na svojoj teritoriji. Evo i Clinton, i George Bush mlađi, i Obama, i Biden, čak i Trump, govorili su Nemačkoj da je okupirana zemlja od 45. da oni su zemlja sa ograničenim suverenitetom i da oni ne mogu samostalno sa Rusima da sklapaju sporazume, da zarađuju milione. Nisu smeli da pitaju ko je uništio Severni tok 1, 2. Trump je govorio, vi sarađujete sa Rusima, kupujete gaz, prodajete im automobile i sve to, zarađujete desetine, stotine milijardi, a mi da vas branimo o našem trošku, dajte pare, ali to nije poruka samo za pare, nego je poruka da... Ali i Putin cinično kaže, nemojte da brinete za gaz, Severni tok 2 nije uništen. Ima jednu cev, da. Samo kaže, otvorite slavinu, mi ćemo pustiti. Ima 25 milijardi. Ali oni ne smeju da puste gaz. 25 milijardi godišnje može kroz tu samo tu jednu. I mislim da i ova druga može brzo da se opravi. Ali 25 milijardi već postoje. Sad sam zaboravio tačne podatke potrošnje Nemačke. Ja mislim oko 100 milijardi ili više od 100, mislim oko 100 milijardi godišnje, dakle to su ozbiljne količine, plus Rusija je sada postala vele sila u izvozu ovog tankerskog gasa, ove što Amerikanci izvoze, Rusija se preorijentisala, mislim da su možda i najveći i veći igrač postoji, 20% mislim drže tržišta u Evropi, tog gasa, tečnog gasa. Koji prodaje Amerikanci je ruski gas. I to, pa da, naravno. Ne može bez ruskog gasa. I Srbija nikad nije se folirala da može. Mi smo uvijek otvoreno govorili, ljudi, nije moguće. Ruski gas je najjeftiniji, najdostupniji, najbliži, najpolitički, najprihvatljiviji zbog cene, zbog svega, dakle imamo dobre odnose i sad ćemo da gradimo gasnu elektranu. To će biti od azerbejdžanskog gasa, ali ti ako pogledaš malo geopolitiku, to je isti, suštini isti gas. Da li ruski je formalno ili azerbejdžan? Sve je to isti gas. Dakle, to je taj gasni blok koji je napravljen i druge zemlje su tu izvoznici gasa, taj OPEC plus i tako dalje. Kako gledaš ti na planove koji dolaze iz okruženja Donalda Trumpa, kako će završiti rat, da Ukrajina mora da se pomiri sa teritorijalnim gubicima u ratu, tu sad licitira da li će Rusima biti dat samo Krim ili će Donbas biti neka autonomna zona, nešto kao onaj Minski sporazum. S druge strane, Zelenski je jako nervozan, njemu se i poručuje, čak i sin Donalda Trumpa mu je poručio da džep arac iz Amerike će prestati da dolazi. Tako je. I razne on poruke dobio, ali glavna poruka mu stiže sa fronta. Dakle, Putin napreduje baš onako, što kaže, opušteno, prodire kao kroz maslac, prolazi i mislim da on neće stati, zapravo siguran sam da on neće stati. Samo je pitanje sada i dok dođe Trumpova inauguracija, to ima mesec i po dva, dakle, dok se to sve desi. Mislim, je moguća neka provokacija koja će zaustaviti Trumpa? Moguće, naravno. Ma ne, naravno da je moguće. Ja čak i očekujem nešto tog tipa. Ali ne verujem više. Da će gađati ali znaš šta se desio? Amerika, Iran, nuklearna. Jedna velika. Ti vidiš da se Trump već ponaša kao predsjednik Amerike. Vidiš da mu svi mu se javljaju. I da svi otkazuju poslušnost Bajdena. Sve, pa Bajden je krom i patak. Dakle, nema on više ništa. Dakle, Trump je već sad predsednik, iako još nije ni ušao u Belu kuću. Apsolutno presrojavanje. Tako je. Tako da toga štiti, njega to štiti što on već sada ima taj izuzetno snažan uticaj. Ali što tiče ovog fronta, znači dva meseca Putin ima mirno da napreduje, dakle, dok ne dođe do promjene formalne u Beloj kući, za ta dva mjeseca svašta može da se desi. E sad, prije što smo ušli u studiju, govorili smo da rušenje ovog unipolarnog sveta nije moglo da se izvrši bez rata. I da će Rusija
u nove sporazume ući sa pozicije sile. Da. Kao velika sila, da, zato... a ne slomljena Rusija tako, kao što smo... Ono, pa ono što smo pričali baš pre, dakle, Rusija je najveća vojna sila, to sad i priznaju otvoreni ovi zapadni resursi, dakle, ona je realno najveća vojna sila u svetu, ona ima te najveće vojničke tradicije od svih zemalja, Prusija i Rusija, dakle, to su ti vojnici koji su nepobedivi, kako kažu. Dakle, i ona, to je njen kapital. I u stotine milijardi dolara je Putin uložio zadnjih deseta godina u jačanje te vojne sile. Naravno da će da je koristi. I mislim da on koristi dosta odgovorno tu vojnu silu, pre svega u dogovoru sa Kinom, dakle da oni zajedno upravljaju tim procesima i prosto jedna vrsta prestrojavanja sveta, dovođenja sveta u novu ravnotežu da bi se uspostavio mir. Nikad u istoriji ove planete nije bilo mira ako nije bilo ravnoteže. Pre ili kasnije to dovede do sukoba, do ratova. I kada su Rusi, odlučili da vojnom silom krenu da rešavaju stvari, ja mislim da će, kako sad vreme bude prolazilo, pogotovo posle pobjede Trumpa, imati sve jaču i jaču podršku u svetu za to svoje rešenje i da će oni stati u nekom trenutku koji bude međunarodno dogovoren, pre svega sa Kinom, kada, da su dovoljno, što se kaže, promenili svet, da mogu da stanu i da se sad okrenu diplomatije. Mislim da taj trenutak nije daleko, ali mislim da do tog trenutka će još mnogo teritorija tamo da padne. Pa će to biti multipolarni svet kao apsolutno. Što se kaže, zaspali smo u unipolarnom svetu, probudit ćemo se iz tog košmara koji se sada dešava u multipolarnom svetu, tako da... I to će biti ravnoteža straha. Ravnoteža straha i ravnoteža snaga, pre svega ovaj BRICS koji se dogodio u Kazanju pre mesec dana je apsolutni dokaz da se novi svet rodio, da je ogromna snaga sada na strani Rusije, Kine i njihovih partnera, da je ova druga strana naglo oslabila, izgubila uticaj i pobjeda Trumpa je samo potvrda i pečat na te procese. Mislim da će Trump... Da je to američki odgovor kako Amerika da se pozicionira u nekom tako novom svetu. To je suočavanje sa realnošću i mislim da će u Evropi to lančano da se dešava, ti padovi raznih tih snaga. Nove snage će doći i tek kad se to desi, onda je moguće da se postigne jedan zaista veliki svetski sporazum. Najlepše vam hvala što ste ovaj jutro. Najlepše vama hvala što ste me lako ugostili ovdje. Hvala vam najlepše.